Film Dina, rađen po istoimenom romanu Franka Herberta. Kako čudno ove naočare presijavaju plavu svetlost. Pogledao sam film. Mogu reći, ono što je na mene najviše ostavilo utisak je kako je dobro uklopljena i urađena muzika za ovaj film. Savršeno. Što se tiče drugih stvari, većina je dobra i dao bih 8 zvezdica od 10 za ovaj film, što će reći da je odličan. Međutim, ima tu nedostataka koje bi se mogli ispraviti. Radnja jeste nekako malo usporena i nema tu neku baš dobru fluidnost. I mislim da je najveći problem ovog filma jednostavno što nije baš dobar za gledanje, u smislu da nećete sve najbolje razumeti ako niste pročitali knjigu. Jednostavno, jako puno detalja postoji u knjizi. Ovaj film je, ne znam, pokušava da zahvati sve to, ali baš mu nešto i ne uspeva, tako da to je jedan minus. Mislim da su trebali da ipak posvete pažnju i tim detaljima samoga sveta da bi ušli u samu srž. Nešto slično kao što su uradili sa Gospodarom prstenova, pošto svakako ova Dina ima tog materijala koji se može odlično iskoristiti za pravljenje dobrog filma. Tako da, eto, to je jedina, eto, neka da kažemo zamjerka. Inače, kostimi, atmosfera, sama akcija, radnja i sve ostalo je odlično. Najviše me muzika oduševila, tako da, u svakom slučaju, preporuka za ovo remek delo filmske umetnosti.